Da börjar snart vi att testa med den lite. Danas. Nej, prova upp och råda. Och som har plockat på de projekterna. Nu är det på som hon har tre nu så är det. Kalla den. Bra. Jo. Som. Jo. Ja, en creeper. Jag får vara i stället. Jag får vara i stället. Det var med fatt. Det var med fatt. Det var med fatt. Det var med fatt. Vad är det? Man är så bitt. No. Oj, som de är nästan stvar. Ja, vad bra. Jag får nästan stvar. Nej, det är bra. Hoppigt, krypa, omgivet. Så svensk, skit, mora, raditi. Pa boja da ne tražim stvari, da isklapam sebi drveta, nisam našto imao. Pa da krenem, napravim sebi neko škrovište. To mi je najbiti... Šta sam mislio? Pa šta sam svojim... Kamene stvari sam imao, nisam ih našao. Petlju našao, prvo epizod, sve našao. Skrovište našao, ima su kamene stvari. Mislio sam krenuti pećinu. Pravim umro. Ako još jedno umre, da neću nikako snimati. Onda ću krenuti novo preživljavanje. Što ti ću umre. Pišite u komentarima šta da igram. Ovo malo da naprijem lopet. Uvijek ću da ovaj sredo bade nabrzu sam ne znam opraći. Sam neko zespjenje od zombija i toga. Ovo oko mi je dosadno samo da gledate Minecraft i napišite koliko hoćete epizoda da snimate. Ako hoćete malo, puno, više, manje. 50 epizoda, 100, kogo hoćete. Eto, pišite mi u komentarima. 50 epizoda ili 100 epizoda. Da ću mi sve. Živo i neživo. Treba mi sada hrana. Ću mi ubiti na žalost. Ali treba mi guma. Ne, baš mi je nešto sada. Ooo, malo je skup.
a movie. I don't know what I think. I'll put it in the neck. No, which book do I sneak? The zombies. Where am I next to? Yes, where am I next to? Нашел сам свое место. Получится на какой сборке. Свое место. Теперь у кого? Я сдавай мое место. Я сейчас крипы. Это не место. Земли. Направо. Co jsem třeba? Kamena mám, tři kamena tam mám. Myslím, že třeba tak prostě být. Jsou moro doč. Ubět i už, onda se pojím. Našel jsem svoje město. Koji sam sretnik, a ovdje svoje mjesto. Nema mi stvari! Možda ima nešto ovdje? Ne, prazno. Nemam ništa ni hrani. Kako će ovo prežiti? Nikako, nikako. Da, imam uglje, barem naprim baklju. Oj, hvala Bogu. Barem imam baklje da napravim. Sad ću svijetliti se stvari zombije. Hrana. To... Neću se nikada više izgubiti odavde. I umriti. Ili umriti. Ne daj Bože sad da umrem. Zašto sam našao sad? A prije ok, što sam sve imao. Da umrem. Ne, sad nije više, no imam još jedan kretin tebe. Tri kretin tebe oko ovoga. To nije dobro. Sad ćemo onaj... Da... Da što ste mi smiješno. Da ću ovo krepiti, da ću se vrati. Danas ću... Možda... Možda snimiti Brawl Stars. Boje fini izgleda. Trota. Dajem se baš dovoljno. Ovo da neće biti izgleda. Ovo će biti spavača. Sobu. Ej, ej! Daj, promušio sam, moram iskopiti. Ja sam gore što mi jas. Ja još najmjerno sam izašao iz svoje bitnje. Završim. Eto, jedna strana završita. Druga koju će završiti. Ovo će biti samo malo. Samo nešto ono prijezno.
taj. Moram ovo kad zatrpam, to ću mi završiti epizodu. Veselim se što sam našao svoju pjesmu. Like, od toj. Ovo će biti u lepom vratu. Pa pišta. Imam vrat. Da iskopam u. Tu će biti znači vrat. Ok, koliko se treba vrat? 3 ili 2? Dobar, 3. Tri, četiri, još tri mi fali. Mogu napraviti. Ne, onda vrata. A... Šta da radim, šta da radim. Evo, ovdje ću završiti epizodu. Još jedeću epizodu ćemo ići kopati. Znači, ajrona ide badata i još kamera i još nečega. Gdje se to dođe, bilo će dobro. Vajda me neću kroz ovo da ubiti zombi. Samo toliko će neko pokazi tako sa... Sa... Ej, koliko toliko će. Tako. Ja ću biti evo ovdje.